da ste mi žive i zdrave. Ja sam Ljiljana Karać, ovo je moja sestra Savka, sestra Zora, sestrišna Cvijeta i moja seka Stana. Kako sestra iz Stana, reci sestra? Seka, moja seka, ovi su sestre, ti si seka. Sad. Eto šta će svi. Vode, hoćete po jednu orahovaču? Po jednu ćemo orahovaču. Ja. Može. Koji za rođendan hoće? Je. Biće. Kafa, čaj? Šta god kuvate. Kaf. Dobro. Nastavite razgovor, sad ću ja doći. Ja sam hektala ovo za Konainu. Šta je bilo? Piše Sretna slava. Ovo sam heklala za ispod čaša. Ko zna hekla, to zna kako se hekla. Ko ne zna, nek se uči. I ovo sam heklala kancu. Kanca Jesi sam heklala ili heklala? Čekaj. heklala. To sam heklala na heklarcu. A prošli put ste pokazivali ono što ste tkala. Ima i što sam tkala, ima sve. Samo sam ovo probala da je heklam. Vidiš ovo? Ima toga sva. Ti se ovo radila, jel? Jesam. Gdje bi stvarno ovo? Ustam cijepo na cijepo. Sve u naruči rad, znam da si čestka. Eto, to sam šila Ovo je dimije, to predivno. se nosilo nekad kod nas. Od Zenice do Sarajeva bila je nošnja dimije i digišlije. Kad se mlade udaju, kad se ide na slave Dimije su, i ja. tako. To se kod nas nosilo. Ovo je Dukati. stvarno... Ko je imao Otvorno. dukate, on je nosio dukate. Ko nije, Opanke. i opanke, i cipele, nosile su se i cipele i opanke, ko je šta imao. A marama. A marama posebno. Šal sa čenarom, jel? Je, pa šal. Zvalo se šal. Ovo je Samo što stvarno... nismo ponijeli sada, donijećemo drugi put. Ja imam maramu, ali obično. Eno je kod mene tvoj šal. Pa imam ja maramu obično. Je. Ovo je stvarno lijepo. Eto, tako smo to uradili. Ima toga da se radi. Ko hoće da radi, ko neće, Pametan, ko neće pametan. nije vala. Ja bi svakom preporučila da se bavi ručnim radom. To se malo zabavi, ubije živce. I eto. Što bi rekli, jeste li men kajl? Uvijek. Jesmo da. Da, dobro, tako i Treba treba. ti nama došlo. A, Došlo opet. kamo ono ovako? Ne znam. A šta to znači? Pa kad domaćin iznosi na lijep, znaš što je za slavu, pa kaže, moj se Bog, ne viču Bog ti kod Boga. Svašta ćemo mi naučiti. Ja ti to ništa ne znam. Ona najstarija najbolje radi. A ja sam navikla da radim, ja ne mogu sjeti. Dobro, ti si sad donijela to nešto bijela. Prošli put pošla meni džemper. Kadri će ona meni Da završila? staviti. A? Ne, ono sam odustala od onoga. Sam ja rekla da neću dobiti džemper. Ne, odustala sam od roza pa sam uzela ti pete. A tebi plete, jel svijet? Jel sad opet meni? Tebi. Svaki dobro. plete, da Ajde. nikad dođe. Pa dobro, šta hoćete za ovu sedmicu Ja to dana? prijao sam za kameru ili je stvarno njoj? Stvarno njoj. Ja ću je obući na... Ja. Treba čim je Kad isplete. isplete, Da vidim jel kad mi se, isplete. da vidim jel mi se sviđa. Ne sviđa. Reci da se ne sviđa. Stvarno, sad sam ja stavila između najzad. Kaže Cvjeta da ti ju se ne sviđa. Lijepa je, lijepa. Ali ono sa internetom, Ja. baš je lijepo. Lijepa pravo. Teška? Šta će to biti? Ma jednostavno. Bluza? Ti ne znaš šta ćeš dobiti. Ne znam šta god mi da, dobro je. Hoću ogrtač, iskontala sam, mislim da sam na putu kako treba. Ovdje se sad kad ispletem koliko treba, sastavim. Ja. I onda ovo dođe ovako zavraćeno iza oko vrata, ovo dođe dole. I ovdje se isplete oko rukava i ovdje se oko ove. Znaš?
Izdonijela ti svoje nikad. Nisam, ovaj sam prvi što Kad uradim, onda ćemo ga snimiti i Ima kod Ljiljana, slikala sam i onoga buka. reći, baš je mislim da sam pogodila. Bila sam pošla pa malo moram još ispostati. Kaže Zora 8 centi. Jesi ispala 6? Ja sam završila puno leđa, Sam vidiš. uzela nešto drugo plete. Mislim, Tako Ne, da, prsa. biće lijepo. Vidjet ćeš kad ispletem, pa pletar, naučit se. ja. To sam ja plela mojim curcama kad su bile, kad su išle u školu. Mami, ja igra, nisam ja besposlena. Stiže Gara iz Mostara. Trenutno. Ja će ja uzeti onda su kamera u gasu, svi me nešto ušla. A to na tebi što si završila? Ovo sam završila davno. A, viš što je lijep džemper neki dan završila. Ja vidiš, evo. Ni ovu neki dan, ovo je Pa prije. dobro, skoro Baš je nisi baš ni Samo davno. gledaj, Baš je. čemu bez Baš je okopta. lijepa mustra. I samo kad bi me prišla u selo. A je ponijela onaj šal? Nisam imam tebe na slici. Aj, ono. Ne vidimo to na Ima slici. to na slici, hoćemo mi da vidimo jesi ti to uradila ili nisi. Eto, sestra vam ne potvrdi. Ona nama će potvrditi, njoj se sviđa. Nama... Neće ona svoju seku izdat kako god je. Pa Ja. to. Ja sam Zato joj mi- seka. Čak sam i ja obukla. Mi Pa i hoćemo ona da mene vidimo, slika. hoćemo se mi. Kaže da, mislim, da postavljam da je lijepo, ali... Lijepo je. Ako mi budeš mijenjala taj džemper ili nešto, eto ti račun. Dobro. Hvala. Nešto što bi još, žao mi kao ovdje imali Ma starine zašto mi kaže, ma prodaj ti ovo pa uzmi. Neko kaže, joj da Bog da. Nema rekao ove starine, su sve spala sad. Ja, Sad to nešto izumirije. Došao red na nas. ti meni sad došao red. Znaš kako kaže Izet. Može i preko reda. Može i preko reda, brate. Ne daj Bože, ajde. Ne daj Bože, je. O, ne, šta si ti? Najbolje je po redu. A de ti nama nas po jedno, ja nisam jedno od jutra popila. Hoćeš puno? Hoću, Meni malo ide, znaš kako. hoću Bogam puno. Tebi kaže ovo. Ja mislim da je ovo orahovača što mi je Zora donijela, ona krava. Jesi ti dobro pravo. Onda je Nas stana. probamo, hajde, ko zna ko je pravio, šta te briga. Meni sam pol. Neko jest, neko Ja mi je sam donio. ona svoj što popila nam što sam- sam napravila. Vozi, valja rasputit ove tetke. Što rekla baba Veljkica, ja nisam bila vas mozgan, pa mi je Nešto ne ne, mogu ne, da ne. pletem, boli me Dosta nas. plečke. To je samo zbog ujke. To onda moramo čekati dok on dođe, ne meremo. Pa mi ćemo sad ovo, pa ćemo... Mi ćemo kafu popit, pa ću kad dođe ujko. Jednu u skalu, jednu ćemo uzeti. Pa možeš ti pored... Ko kad su Vozio Bojana i tebe u Miljenko lepe- trebali doći, pa Dragana i Ranko, kad jednu izašli su iz aviona, drugu izašli su vamo, treću Aha. sjeli su u auto, on kako se javljaju. Ja. Eno, javljaju se, prolaze kroz tunel, kaže, sretno im prošli su kroz tunel. Oni su Jednu po stalno jednu. piju, jednu po jednu. Pa ne, Živi, ajde. pa Živjeli bude su sretan da nam sastanak. bude A sretan. za rođendan ćemo mi drugu. Šta nam je se Zorija sad rasplela? Ajde Zorka, Ajde. Idemo živjeti, Uđete, zdravlje. Živjeli. moj nago. da nam Živjeli, bude da Bog nam bude pomogao sve. svima, da Ona budemo tam živi cura da je zdravi. živa i zdrava, ona pametnica malo. Sretan rođendan i snimatelji. Čekaj, drugu ćemo za rođendan. I sestri. Sestri. I meni, kaži i meni. Jo, I meni sutra, ja. došlo vam i meni sutra, kaže Reko, Ljilja mi javila da je slobodan rođendan, ja reko nisam mogla, ne mislim, bože prosto rođendan. Reko nisam mogla ići ništa kupiti, kaže ona, tebi sutra, šta? Reko, meni sutra. Pa ja sam mislila Ja da je kad sam Sveta sebi zato pomjerila. Ja kad sam sebi zaboravila, onda nije ni čudo što sam zaboravila, brat. Ne, ja sam mislila da je ona rekao, hoće sigurno
sutra kod tebe dole, pa... Ja mislim da smo mi svi zaboravili zame. A? Ja mislim da smo mi svi zame zaboravili. Nismo Ja, mi nisam zaboravili Bogdan sam zato, planirala te nego nazove. nisam znala da je ujki rođendan, znaš, nego trenutno, znaš, zaboraviš šta će sutra da bude. Javlja meni uvijek neko. To ono što sam ja završila. A, Ona je završila bluzu. Vidiš ti. ove, To sam sinoć do neke dobi deklala, dok nisam izdeklala, vidiš. Znaš kako je lijepa kad se obuče? Ste uplela ili si hekla? pomećeš meni? Malo. Ovo sam malo Sam duže. da vidim nešto. Sve planirala. Ima, Kupla neki ima. polovera. Ništa, Izgleda da je šalim ovako. se. Sad će mi mami izvrtenik kako hoćeš. Baš je ono prijatno. Sad ne znam koliko će biti vruće bez rukava. Ja se da Lijepo to se bude. sviđa. Ja, to strebala sa rukavima, to je debelo. Imam ja konca, mogu Ovo ispati je tu ispleti rukave i troje imaš rukava. bluzu. Eto, sinoć završi. Pa jedno možda, koliko, otprilike 7 dana, ono, preko posla. Malo poradiš po kući, malo se zabaviš i eto. Pa dobro si Bogom za 7 dana, meni ovaj 15 dana uzeo. Pa To baš je dobro. lijepo. U tebe je malo Lijepo bolja je. ustra, drugačije jekla, drugačije plest. Je. Ja. Nije baš 15, nije bilo svjetaca, malo, jedno 10 travni možda. Ali sam navečer pletom. Sad je lako. Ima se i kupiti. Prije nije bilo. Bilo je u stvari, ali bilo skupo. Mi smo pleli djeci i džempere i pantalone sam ja štrikala i mantile i sve. Je bilo skupo, nije ko samo Je, sad ja. imaš jeftine kupta i unica nije skupa. Ali kad ti Ima nešto vremena treba, za ja i moja komšinica, jedna smo isplele njenoj curci ovako velika bila. Kotara. Mantil za jednu večer. Trebalo je za nešto. Trebalo da je vodi doktoru i trebao je mantil. Bože, Smo sjele da. i pleti i ispala smo. Nije bilo sve. Sad te bole ruke. A Kad si dobro, prinaglila. Prinaglila sam, ali... No možda nam je bila debela vuna, ja sam od sinoć leđa i ovu ispola. Stvarno? Pa Pa kad je ja sam debela mislila- vuna ide. Je. On je polovere za 2 dana. Jedna Ja, ona polovera sam vuna ispala, ide, ona je. debela vuna. Kako leđa debela vuna? Je, kad je A ovo debela. što je tanje, Boga mi. Je. Ovaj, za koliko ćeš tu? A ovo pletem, Boga mi je to, od kad smo bila od četvrtka. Aj, nisu još ni leđa isplavili. Pa sutradan sam počela, pa tanko. Pa malo. Pa 150 tanko. kotlaca, znaš, treba ispast 150 kotlaca. Mene je Ljulja jednom dala konce neki kupila, kaže, plet bluze neki, šta ja znam. Ma nosito, rekao, ne, to ne mogu da gledam ta na konac, kad sam počela, pa idi. Rekao, neću nositi. No, eto i ja sam pošla, pa pošla sam bila ono roza, pa rekao, šta će roza uzeti, šta će Ja sam na nositi? crvenu isporila. I ostavila, uzmem Ona ovo. je Obučnu popuri. Ja. To tako ide, plet porni kad god. Pa ti reče da imaš ovi konaca, rekao, počet ću ja od njega pa kako. Mene jedna žena pita, sinoć bila kod mene na kafi, kaže, trebalo ti ni konaca za ekla, nemoj reko bogat, ja to... A sutra izovi reći nek Sinoć donesi. hoćete. Desio, šta će? Da se ne baci. Nek ovdje ima će Bojana ona- šta bacat kad ja umre. Neće bacat, prodavat će. A ja se trudim da heklam i sve slažem u latcu. Imam punu latcu heklanja. Tu će u jednom rukom cvijeta i liva zid. Ne smiju baciti ništa, rekla sam mi to Kad gledaj. nemamo za više uspomenu. regala ako nekad, razumiješ? Šta, ne mogu Prije- na nas i Prije to bilo moderno, to se stavljalo i po namještaju, Ja. po nešto i... Ja i vitrine sastavljam. Dobro, to rijetko ko da ima. Ja volim i Ima ne ja volim sad preko toga nešto heklam. Voliš, to je lijepo ko i voli. tetka stavila je. Volim A i ja- i nas to volim i u vetrini držim. Šta ja znam, meni ja to kad skinem ko da pođem krećem. Stvarno, To je lijepo, meni stvarno. to ne volim je. Dobro, ti imaš vetrinu i lijepo je, ali Je. mislim sad... Pa ja sam to nekad držala i u viseći. Ispod čaša. Kad otvoriš da vidiš, ja. Kad otvorim
Seću da se vidi da ima nešto. To je lijepo ko volim. Je. Ti s ženeni veliki smo stol, ja tekla za trpezarijski stol. Ima sve. Je. To je Sve trebalo to vremena, stoji. vremena. Pa šupri radovi, pa svašta. Neko zove na iPad. Ja sam se... Evo kolača sa svih strana svijeta. Jel? Ove sam ja pravila i Pazi. na vodi su. Svaka čast. Pa ćemo da vidimo kakvi će da budu. Lijepo Ovo ćemo izgleda. na vodu. Da. Lijepo izgledaju, a vidit ćemo kakvi su po A ukusu. to ne kosto isto je. To on posti na vodu. Pa da toga sam i pravila, pošto on i Bojana posti na vodi. A i Ovo je... Bojana? O, A i Bojana na vodi E, posti. Svaka čast. da sad E ćemo to ne znam jedan jesu na poklon vodi ili A su... ja eto postim danas cijeli dan ni na vodi. Ništa nisam pojela. Pa ti se Pa to čuvala ne da valja. sad se naj... Nisam. Evo i posti mašica. Jednostavno mi dan dođe da ne jedem i ne jedem ništa je. Tako ja nekad, ja petkom nekad. E to sam sinoć pravila, našla neki recept sa susamom i sa onim pekmezom. Pa da vidimo kakve su. Hoćemo. Ćemo da probamo. Što kaže oni? Kako je oni? Izgledaju, mislim, lijepe, ali po receptu. Da ti pričaj, šta stavljala ovo na vodi? Ja nisam nikad trebala, ne znam napraviti kolač na vodi. Pa onaj pekmez, vode, pekmeza, oraha, brašna, prašak, a ušpinovala jabuke prije toga i ono malo zapekla pola tijesta, onda stavila špinovane jabuke i opet ono dozgu i Super, to će biti lijepo. zapekla ponovo i eto. Easy. Što kažu Englezi, easy peasy. Ja sam ovdje stavila mrkvi, šulu mrkvi, šulu oraha, koksu, brašno i svašta sam nešto što sam god prilučila išla. Pa stavila to je. Ali eto sam da nisam ulja, nije uopšte malu šulu stavila ulja, nisam sjekla ostaviti. Da uopšte nisam ulje trebala stavljati. Moglo bi biti kao da je na I vodi. na papiru ispekla, baš sad zbog tog malo ulja. Eto, ja sam tako, ajde rekao, nek može i on stalno. Šta da radiš, ajde. Oj, malo se ideš, baš malo napraviš, malo Pa i... normalno. Ja nikad na vodi nisam, Bože prosti, posla i ne znam, ništa ne primam. Idem za crkvu, ono kad nekad treba, skoro nam je trebao pasulj. On je, brate, dobar. Dosta povrća u njemu. Ma i ja kad se stavi sve A šta kada... je znači, on piše s kašika ulja? Ja, ništa. Ništa. Nama je skoro Bojana dala, ona pravila sebi tu tako na vodu. Ja juče, prekuće kad sam. Nije bilo ništa gotovo i ja ti ugri... Pa šta ovo, ništa? Ma ja tako napravim, ono panke supu, ne većim ništa, samo tako stavim. Ja sam danas pravila Bibera i svašta, ono, povrća i Treba samo izgladniti. Ja. Pa što kaže Stana, šta mu znači ona kaška ulja i Ma stavi ništa. ili ne stavi. Aj živla se. Znači, Aj Bona cvijet ostavi, sad ti sama radiš mi. živla sestra, Dok ajde, god ostavi. drži kameru, on će raditi. Kad spodnije, onda ne radi više. Reći tam posle kad budu gledali, ona je najmlađa i najvrednija. Tako i treba da budu. Dobro Ma pokrao nije, ostalo. Na mlađim svijet ostaje. I treba da se učite, da se borite. Jeste se imao dobro u uniformu, tu nošnju? Valjda jesmo. A jeste lijepa, moram. Ajde. Ne znam gdje sam zaturila ovo gore. Valjda sam jedno neđe ostavila da, Baš je lijepo, ja nosim. da mi se ne Moraš pohvali. nositi na svadbu? Kad to vuku. Pa bi, ja. Zezla sam ti još jednu. Sljedeća kad bude bila obučena. To će najbolje, nema frizure, maramu staviš. Kako ću igrat, to mi je Po najbolje. finu, kako sam ja nosila A na ja svečko večer kad smo išli. Pa imam ove bez rukava. Nije ako je ljeto, ako je zima, ove dugi rukava. Da, ja. Samo nicaka, u njih ljepše, u mene žuto. Šta je žuto? Ovo, oko. Ovo. Bijelo. Mhm.
A u tebe žuto. Mhm. Ili ja imam i žuto, nema. Sam bijelo. Imaš jedno je kod mene, ja je htjela prodat, pa nije niko htio kupiti, ja je vratila. Ja, pa reci sad kada imaš za prodaju toga. Jel imaš? Imaš. Neću da prodajem ništa. Žao ti, ja. Pa neću, nek nosim. Kad voli, nek nosi, imam. Znaš ću od tebi još. A ja mišljam, možda imaš. Moramo i ovu sestru obući jednu. Ja sam sašila, Ja sam samo to što sam radila sam za djecu. Svima imaju svojoj djeci nošnju i to kad doće na folklor i to. To sam radila. I ne prodavala, ono sam htjela da prodam. Ona mi je viška, ja. I ta vidišlja mi je viška, ako neko hoće da je kupi, mogu je prodati. U mene je Tara skoro u školu imali onaj dan, jedan u godinu kad nosi se to Ja tako. znam. A kasnije njoj to napravila, ima i manje i veće. Ja. I neće, nikad nije htjela obući. I neki dan jedva je nagovorili da obuče i svi je sad pitaju kako je lijepo, kako je. A znaš kad sam ja pošla to da radim? Kad je moja Jela pošla u školu i tako je trebalo to. I nevesta kaže, moraš li baba u rad? A rekao, ajde probat ću. I ja kupim materijal i sjednem i skrojim i sašijem i napravim. Imam sliku njenu. Prvi taj jeleka sam uradila i suknju i kecelju i košulju izvezla i sve. Inače nisam do tad nikad to radila. Kad sam pošla to da radim. A to je nešto vrijedno tu. Kad sam to pošla raditi, nešto mi se to svidlo, nešto. To je nešto Šta ja znam, prelijepo. volim i tad sam krenula i je, baba, koliko fino, sam baš to... fino. Koliko se napravila ovi nošnji? Ovi nošnji? 3, 6, 9, 12. Kompleta 12 sve. 12. Ženski ili računaš? Ženski. Ženski. Koliko smo Ali Muški jel sam- tu računaš što si sardu? A ne računam. To računam što sam... Ove veće. Djeci. Dobro, sve. A svoje, Svoje djeci. Gdje A smo ove ja? muške nošnje sam radila Bobinome, Ostoji, Melenti, Nediljku pokojno. Imam jednu mušku. Dejanu, ja mislim, jesi Dejanu. Dejanu sam uradila, Nikolaju sam uradila jeleče i čarape i Noj sam uradila jeleče. Ne znam ja sašt čakšive. To ne znam. Ja. To moram otići kod a Snježe meni da nema stoji. sašije. Pa to nisam, ne računam, eto. To sam radila tebi, stoji, cvijeti ovu nošnju, to je Mene posebno. 2 suknje i dinije i plus ovu gore. To je, Ja. to je posebno što sam radila na. Sebi sam uradila. Jesi i ovu Jednu košulju suknju. ti vezla? Jesam. Ja. Lijepa je ona. Pa kad ja umrem, ma da me spominjete. Hoćeš da te obuku ovu? Hoću. Ona Ne, zna. sam to šta spremila. ona, pa jazu. Pa bolio sam meni. Ne može, ja sam sebi uradila. A ona je već na slici. Ja sam Ona je sebi već uradila, ja sam uslikala već se na kako slici. će. Tamo spomenuti. Mi smo se dogovorile da ćemo kad se raziđu sa groblja začasti iskopati. Jesmo? Ne može. Neće ona bunte, što ona ne Pa veže. to ne. I ovaj, Hoću, nemojte slobodno počumati, ja ću se probuditi. To ćemo rukama zaroditi. Zaslužila je, pored možda 30 nošnji napravljeni Boga. Ja i da sad zaslužila ja jednu idem da tamo ponese sa nošnji, sobom. neću vala Ja. čudnu sa sobom, pa eto, sašla sam ja sebi suknju. da sad probamo. Ajde, probajte kolače. Obući jedan super. puta da me snimite svu. Kako sam. Probat ćemo ovi na vodi, pa kad bude... Hoćemo dok Kad prođe bude vas. Vaskršnji. poslao na vodi. Kako ću biti kad umre. Dok prođe Vaskrs pa ćemo se onda sve obući, Da. malo poigrati, zapjevati. Nećemo sad pjevati. Neću. Što nećeš? Pa nećemo, jel se ne volja sad uz Vaskršnji pust praviti veselje i pjevati. Pa eto, Ne valja se moja Ljilja ni žalost, pa šta ćeš, neko umre, moraš ići na žalost. Ne moraš da ne ode. Ne znam, ovo nešto izmišlja, gdje se Lijepo. neće. Super je ovaj kolač. Nije se ćemo prije igralo i ja to znam, niti se pjevalo uz post. Mislim, jesmo mi pjevali, po selu, de. Kom je ovo za dramu? Bože ja. me prosti.
i pjevali su. Pa dobro, Ma što ja, kaže nije se teta, sabiralo nije se sjelo, sabiralo pravo sjelo i- sjelo, Ma, pa da ja. se igralo i pjevalo, o, kreneš, Za kaže, ovcama. i u njivu, pa pjevamo, šta? Kad su ta prela počela? Pa prela su od uvijek, Uvijek se znači uvijek su prela. bila prela, Da, je. Bila su sad i uvijek sad se nema. sastajalo, je. Da. A sad nema, prije je bilo, sastanu se žene, pletu, predu, heklaju, muškarci sjede, igraju se krstena, pjevaju uzgusle, Šargiju. Šte- šargiju i tako, čitale se i pjesme, je. Ja sam ih pročitala tonu pjesme, oni čitaju, oni slušaju, ja im junačke pjesme čitam. A Je. ja se sjećam onako, kad ste se vi, ja mala, pa se sjećam, on se igra i žmiri, bude i puna kuća, sve veliki, ja malešna. Jednom me Dajđa Toša zatvorio, u bure me poklopio, sa buretom napolju se igrali, ozbiljno. I ja valjda za njima letala, bila mala, nemaju kuć sa mnom, a bilo prazno bure, ono 200 litara. Ono bure prevrne na mene od ozgo i pobjegli. I ja sam tu bila, nema nikog, valjda pošla plakati, lupala ono bure i neko me izvadio, mogla sam se i utužiti. Oni su odletali tam poštalama oko kućara. Zaboravili za tebe. Pa sjelo se, igralo se. One igre, ja te piknu, ti se ne nasmija. A onda šta da radi ovaj zalog? Ja. Pa, Poljubna. to se igralo. Pa neko kaže šta će da radi, a Je, svaki imu... Neko kaže šta će da A radi. vi me recite da ja ide ko ful za pal, šta da radi ovaj zalog? Taj zalog ide zvat brata da popijemo kavu. Okej, Je, hoću odmah. Ajde. pa eto. Ili sad ili odmah, kad ti je lakše. Kad ti je lakše. Sklon ti se ko igle tamo. Da može. I čoba sam ih donijela. Da ja popijem ovo da mora još nasu. Imaju neke naučali. Moje. Ja ne znam tu igru. Koje? Ovo je sigurno slavljenik. Ajde. Dobro večer, slavljenik. Dobro nam došli. Sretno vam sjelo. Hvala. Hvala i tebi s nama. Prvo sam ko stane i sjedi. Dobro. Torte. Ja se O, nama neko mašala, rodio. mašala. Jel to 4 sosa? A ja vam nadicam. Hvala te godine, Boga mi doživi. Ja, hvala Bogu. 84. Ja. Hvala Bogu. Da si dobro i zdravo. Može i pivu po. Ja. I pivo može popiti. Polagaj. Ugao, reci Može on i dve. Šta je bilo? Ništa nije rekao. Da nosi nož, ujko. Govor sliko u rami. Sjeci. Ne, prvo Čekaj. malo na popit. Trebamo prvo nazdrav. Ha! Daj meni jednu ljubu. Pali svijeća, ne mopa da popije. Treba prvo da ugasi svijeće. A ja, aj kako hoće, a ja prvo treba i dobro. Da ne Je li i tada s vama učestvuje? Ja sam naša. Eto, sipaj se dok. Ja sam naša. Dok ona nije vidjela. Tada, tada. A prva? reći Ja ovo je sam prva. pitaš jel ja, rekao pa ja sam naša. Tako radi zaslav, uvijek im prva. Ja. Hoćemo pal svijeće, Ja, pa ćemo onda. Pa ja po redu. Nisam nikad vidio. Je lugi, je? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo! Ajde sad. Zamisli želju i duh. Zamisli želju i duvaj. Ali nemoj da nam kažeš. Samo da me ne boli ništa prije. Pa nemoj govoriti. To je najbitnije.
sva drugo. U Ajde, Boga pusti mi je te Bog, Nema zraka. Ti od ja ću od daj. Ispašće mu zubi. Bravo, Liko. Da kaže se. Ajde sada, Živjeli zdrav bio. Evo, čekajte, bo ne damo nas pilja. Vujko, živjeli veseli. još toliko pa opet. Nemoj svašta pričati. Eto, živi zdrav da nam budiš. Samo Bože bez muka. Živ Dok zdrav sam bio. A tamo šta bude nek. Živio, ajde, bude sretno. Živjeli svi. U zdravlju. Hoće li pozadina po jednu rakiju? Hoće li backstage jedan? Hvala vam, dragi moji, što ste došli na naše prelo, da se malo družimo. Hvala. Hvala i našim gledaocima koji nas gledaju, koji nas prate. Gledajte nas i pratite nas, bit će još recepata, Biće mustri, biće svega, bit će pjesme. pjesme, veselja. Biće priče i o našim starim običajima. I molimo vas, subscribe. Subscribe.